Na imanju Šimanovcima nikad nije dosadno, a zbog ovog sukoba morali su da intervenišu momci koji su zaduženi za bezbednost učesnika. Učesnice elite Slađa Bošković i Marija Malivuk su žestoko zaratile zbog šljokica koje su završile kod Milene Kačavende u koferu, a ukrala ih je Marija od Slađe. One su žestoko zaratile, a pale su brutalne uvrede čak i u jednom trenutku i Anđelo, pored obezbeđenja koje je uletelo munjevitom brzinom, intervenisao. Zašto sve K imaju tužnu priču, rekla je Marija. Marš klošarko jedna, rekla je Slađa. Ja K pljujem, rekla je Marija. Fuj ciganko, kako si odvratna, rekla je Slađa. Mile, kako ti se žena je, upitala je Marija. Vidjet ćeš šta ću da ti uradim, rekla je Slađa. Daj bre, Malivuk, smiri se, šta ti je, rekao je Anđelo.